Nisam uspeo u životu. Sranje. Ovi na olimpijadi idu, putuju. Idu negde. Političari isto putuju. A gde ja? Nigde ne idem. Imam samo poručak na blok 44 na pijacu. U blok 23 šetkam ovde ko budala. I nema. Nemam para za more, nemam para za vikendicu. Nemam para da otvorim pekaru ovako ko ovi ljudi. Znači ne mogu da verujem. Propao sam načisto. Propao sam načisto. I šta imam od života? Ništa. Idem u narodnu kuhinju po ručak, tamo mi daju neki leba stari. Ručak je malo bolji, ukusan je. Ali šta imam ja od toga, brate? Razočarao sam se, totalno. Nigde nisam otišao. Nigde nisam otišao. Ostao sam ovde i ovde ću da umrem i sahranit će me. Koja svrha, a? Koja je svrha da ja živim ovde i da umrem i da me nema posle? A živeo sam, živeo sam tu, a sam napaćeni čovek. Napaćena duša, brat. I ne treba niko ni da živi sa mnom, što ja ne mogu da finansiram ni sebe. Ne mogu da pokrijem troškove ni za sebe, brat. I šta, kao, nešto sam učinio, nešto dobrobit, kao, kakav dobrobit, čoveče? I da živiš ono, ko u bedi, brat. Ne mogu da kupim ni kartu za prevoz, razumeš? Znači, beda, ono, znači, najgora, ono, kao, šta si učinio sa svojim životom, kao, svi su otišli, evo, sad je 6. august 2012. A šta si ti učinio sa svojim životom? Koja je svrha tvoja? Ni decu nemam ništa, razumeš? Ništa nisam učinio. Koja je svrha? Šta sam ja učinio sa svojim životom, da sam nešto ostvario? Šta sam ja ostvario? Mučenik sam ja veliki. Šta sam ja ostvario od svog života? Ne mogu, bre, da hranim sebe, ne mogu, bre, da pokrijem troškove ni za sebe. Ne mogu da okrečim stan, ne mogu ništa da uradim, ne mogu kupim sebi čokoladu. Treba pijem samo česmovaču i to je to. I šta me briga, nek sve propadne oko mene. Šta me briga za ovaj svet? Lepo vreme, a u mojoj duši crno. Crni oblak se nadvija nad mojom dušom. Ja živim u oblaku crnom. U crnom oblaku živim. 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 I sudbinu svoju treba da krivim. Šta sam ja uradio sa svojim životom? Propao sam načisto. Samo preživljavam. Ovo je čisto preživljavanje. Dokle sam ja stigao, čoveče? Do nigde. Propast. Propast sveta. I šta mi sunce znači u životu kad ja ne idem nigde? Ni na more, ni na vikendicu. Nemam ništa. Baš sam goj i bos. Dođe mi da plačem nad samim sobom. Tuga, vrat. A legenda kao grada Beograda. Ali niko ne zna u stvari kako ja živim u suštini. Kako se ja osjećam. Samo ja znam kako se ja osjećam. Bedno. Bedno se osjećam. Nemam ništa od života. Užas Božiji. Šta sam ostvario? Ništa. Nema me nigde. Ništa nisam uradio sa svojim životom. Samo sam se patio ko moja majka. I moja majka isto mučila se čitav život. Šta je ostvarila? Ništa. Umrela je od meningitisa. Šta će žena? Živjela je 67 godina. Šta će, više nije mogla. Tuga, bre, čoveče. Ovo je tužan snimak, ali istinit. Ovo nema dlake na jeziku, ovaj snimak. Ovo je skroz intergalaktički iskreno od mene, ljudski. Toliko sam pametan, ali šta vredi? Pa ja tu pamet ne mogu da unovčim. Mnogi su reperi ovo što sam ja snimao, oni su to isto bacali rime, a su naplatili. Šta sam ja uradio sa svojim životom? Ništa. Propast, čoveče.
Koja je svrha? Da živim, a da se patim i da se mučim. I nigde ne idem. Razočarenje. Totalno. Propast. I ljut sam na sve. Šta ima da se radujem i čemu da se radujem. Da me život gazi. Tužan kale. Tuga, vrati.